Dobro došli na Beogradsko more, najmanje i najlepše more na svetu. Popio sam samo kafu, vozim, pijem pivo, pušim. I ovo je redkost, nema lepše voćke od Duda. I ovo je godina, kasnila godina, pa je još nije opao. Koliko često uopšte dolaziš ovdje? Svaki dan, brate. Nema ništa u Beogradu. Već, ne znam, nekoliko godina sam ja potpuno nadi i samo cepam vitamine. Ovo je bilo bez zezanja, znači, imam ja nekoliko velikih ovako svojih punktova. Tako da bi mogao da vas malo provedem, da vidite kako mi divni ljudi van ovih, mislim, fencerskih restorana živimo. Eto. Ovo je Ada Safari. To je ribnjak. Često sam ja tamo. Tu bleje ovi pecaroši. Do dan danas nisam odgonetnuo to takmičarsko pecanje. Nije ništa jasno kad ga pitam. Kao, batke, šta? Matematika, fizika, radar, uopšte mi nije jasno, razumeš. A pun je ribnjaka, oni uopšte ne izvlače ribe. Ovdje sam napisao na tim moj oazam, ajde da kažem, novi roman. Znači, sedneš, izvlačiš beleške, kad upeče zvezda, premestiš se na sljedeću klupu i tako sve do Porsche kluba Ada. Ja radim video po diskotekama, puštam filmove. A ovdje je Milićević stariji otvorio muzički studio i onda tu vežbamo. Pomoz Bog, ljudi! Ima li koga? Smiri se, Vili! Vili! Dobar dan. Je li tu Milićević, stariji? Jesim, Miks. Bili? Ima Miks? Da. Pa daj, treba je televizija B92 došla. Mogu da slobodno kažem, čovjek koji mi je otvorio oči za muziku je Aleksandar Milićević, zvani Sunce. Sale, drago nam je što si nas ugostio u ovoj tvojoj letnjoj oazi. Mazda. Što kažu, boja naša. Ekipa ovdje odlična. Svi su u nekoj meditaciji. Mislim, to možda zaključiš po dvorište. Znaš, više kako to nije pretenciozno, ali sve uredno i fino. Samo je kod nas nered, kreativni. Okej, na 20 metara sam od ribnjaka, kako možda mi bude. Ovamo mi sama, ovo mi je ribnjak, tamo mogu igram golf. Ono, dobro je. A Racković, koliko često ti sraća? Pa stalno dolazi. On je ovdje član ekipe, ali sad je malo otišao ukrivo, izbacio mi iz prijatelja. Može sad taj tvoj dane da se otvori za neki video program? Ne može, naravno, opet. Opet je Joksi ispaljen. Nije, može, to kreni ga. Ja da koga? Što ga ne bi okrenuo? Što se nisi najavio juče nego danas na dan događaja, napravit ću ti to, naravno. A što se nisi javio juče? Da mi to već sredimo, odgledamo tekmu na tenane, manđare, brate, odemo tamo i uživamo, nego sad drža naš... A zato što je ovo umetnost, brate, ja srljam u neizvesnost. Johnny, ljubav, ja se to ne razumem, ja sam ono cigan koji svira za banku, muzičar, ja se ne razumem u video, ništa, sve sam ti rekao, ti meni sve što pustiš, meni to od vrha. Johnny, radiš 4 kanala, ništa. Hm? 4 kanala radiš. Znači, vi nastupate zajedno po tim klubovima, je li tako? Mi nastupamo kao The School of Cool i to je potpuno neka gradska priča, nema veze sa... Mi nastupamo kao State of Shock! To nastupa kao State of Shock! Ima marelice, ima višenja, ima trešenja, ima bijeli dud, ima crni dud, ima i smokve, imaju šljivcige, imaju ove dženarike. Pa imaš tamo i okačak. Dođe mi. Majke mi zažali. To me majka rodila.
Smrt mi se dugo opirala i na kraju je popustila. Prihvatio sam činjenicu prolaznosti, sudbine umetnika, ništavnost individue u našem multimedijalnom univerzumu. Praktično, to je elegantan način da umetnik iščezne i prepusti teren mlađima. Te ploče su afirmacija DJ kulture zasnovane na zabavi. Muzika je tu svedena na talasnu dužinu. Vizualizacija muzike je bombardovanje očnog živca, u mom slučaju subverzija, i to je prolazno. To je čist eskapizam.